Poštovani sugrađani, počinjemo naš drugi nedeljni dnevnik vestima o Evropskoj nedelji programera. Na prvoj radionici održanoj u sredu od 12 do 13.30 učestvovalo je 7 učenika 7.4 odeljenja, a u drugoj radionici u petak od 13 do 14 učestvovalo je 10 učenika 5.2 odeljenja. Nastavnik Milan Gerber i nastavnica Nataša Miljanović su nam pokazali kako se ispravno povezuju M-boti na programu M-blok i radili smo razne zanimljive zadatke. Prvi zadaci bili su lakši. Kako programirati robota da njegova svetla menjaju boju? Ili da otvara nešto? Svi učenici su uživali u aktivnostima programiranja. Jedva čekaju novu takmičarsku ligu kod igranja. Uskoro ćemo objediniti materijale koje smo prikupili o Dečijoj nedelji u naše škole. Očekujte naš specijal o Dečijoj nedelji, nedelji posle vikenda. Hvala vam na pažnji, gledali ste nedeljne vesti televizije Sremski promet. Pozdravljamo vas sa željom da što lepše provedete vikend. Doviđenja!